Zato smo doneli odluku da minimalna cena rada umesto 121 dinara bude 130 dinara neto, što je povećanje od 7,44%. To je mesto Srbije na Doing Business listi. Mi smo za dve godine napravili najveći napredak za 44 mesta. Vi ste ovde došli kao političar da mi držite političku tiradu i ja nemam problem sa tim. Vi donosite zaključke, a ne postavljate pitanja. Vi niste postavili ni jedno pitanje. Nadojević, Istinomer. 2012. godine Srpska napredna stranka došla je sa jednim obećanjem o donošenju zakona o poreklu imovine. To, taj zakon našao se u formi obećanja i u vašem poslednjem ekspozeu. Rekli ste da ćete da ga donesete do kraja 2016. godine. Moje pitanje jeste gde je zastoj u donošenju tog zakona? Imate dakle još mesec i po dana u kojoj je fazi. I drugo pitanje jeste gde je zastoj u razvoju pravne države? Ranije ste govorili o tome da nemate snage da se obračunate sa huliganima, a danas govorite o tome da nemate snage ni da se izborite sa divljom gradnjom u Novom Pazaru, a očigledno država nema snage ni da se izbori sa huliganima koji su rušili u Savamali. Hvala. Nemamo nerede i nemire na stadionima. Što se tiče predsedničkih izbora, ne bavim se njima i neću da se bavim, iako se i neki u vladi bave. Gospodine Vučiću, sa ove tačke 100 dana od vlade, u odnosu na ekspoze i ono što ste rekli da će biti u ovih 100 dana ispunjeno, šta nije ispunjeno i zbog čega? Koje su to ključne tačke koje vi vidite? Pa oko 100 dana vlade, mislim da dve ili tri stvari nisu 100 dana ispunjene,